Pozdrav ljudi, dobrodošli na video, danas ćemo da snimamo! To je danas ćemo da snimamo. Battlefield Kid, tu su sa mnom moja braća. Mogu si glupiti uvoda uraditi. I Miksajlo i Iksajlo. A može. Malo ćemo Battlefield Kid. Uja nam je dao Laptop, ali ne zauvek nego na... Da, sutra ga vraćamo. Volim vlogova. Sutra ga vraćamo, ostavio nam je da igram Battlefield, pošto Battlefield mi je omiljen igrica. Naravno da je kjec. Ja baš volim. Kad se, prvi put kad se, malo ću vam čuti sad. Pričat ću vam prič kako sam ja zavolio Battlefield, tišajte. Battlefield sam zavolio kad sam otišao kod Duje, to jest kad smo došli kod... On dolazi preko vikenda kod prababe i pradede. Šta ti smiješ? Ovo je jako sporo, ne mogu gledati. Pošto on dolazi kod moje prababe i pradede, to je kod mojih prababe i pradede, onda mi nekad odemo tamo, pošto mamu nerviramo, ajmo kod Uje, i onda odemo nekako, uspijemo da je nagovorimo, i onda kažu ja je Battlefield, mi igramo Battlefield, i od tada smo se zarazili, to jest, kad smo tada došli, on nam je rekao, kao nam je pokazao i Battlefield, i krenuli smo da igramo, pošto nismo znali ništa. Nismo ništa znali, pa nam je on pokazivao, pa smo sad, pa izgubili smo. Evo je Ači baba. Ači baba. Ovo smo mi izgubili. Ne dim, brati, ne dim kraljina. Naravno, najbolji igrica ako se čuti, ljudi ako želite još, nije naravno kraj videa, nek sam da kažem, ako želite više ovih videa Battlefield Kidsa, like naravno ovaj video i podijelite kanal preko raspusta. Da, ako želite još Battlefield, naravno lajkujte video. Da. Šta? Stisni. Fokus bar moje ruku. Fokusiram ruku. Gledaj kako sklonim odmah. Slavko, inače ljudi danas rođendan. Pišite u komentare Happy birthday majmune. Happy birthday Slavko. Čuti. Ajde, neću snimat majke. Jedini Mihajlo ovdje normalno, ljudi ima šta ćeš. A ovako je on uvek. On je inače najbolji. On je inače najbolji na svijetu, da. Nikad nije nikako agresivan. Ili on je mi nekako... Šalim se. Brat za brata. Nemoj. Ma tiše, alo, snimamo, tiše. Tiše ti ujni. Tiše, mama, tiše! A du lajke. Mihajlo, inače Mihajlo pogađa pesme. Ne. Čuti. Fortnite? Fortnite nove ide. Gle ga braco Gajć. Aj čuti Ilija. To nikad, to je nevažno pitanje. Čuti tiše. Slavko, nemoj da pokazuš, to nikom ne ide. Prestani. Slavko, gađat ću te. Neću snimati, prestani. Ja već vidim naziv videa, neću snimati. Neću snimati, prestanite usvići. Meni najzabavnije video Baki me zeza, zašto kažem. Neće ti baciti granat. 2 sekunde kasnije baca granat. Gotovo. Mrtav sam. Nije ova... Tiše, ajde. Nisam trebao ovo. Nemoj Ilija s loptom. Runda 10.
Ilija, nemoj. Šta radi? Pa nemoj sa loptom. Šta radi? Ne, A. neću pati. Ma ne, nije. Ma nije. Čutite, ajde. Da je bukvalno Mihajlo jedini. Ovdje je jedini Mihajlo, normalno, pošto ova dvojica ne znaju se ponašati. Vidi se da su najmlađi, jel da? Opet sam mogo bio, ljudi moji. Kako se nerviram za glupost, tek što sam stavio gas masku. Što ne podignu? Čuti. Snijem. Ovdje nema konja na mapi. Čuti. Ne znaš ni kako se zove video kad ne gledaš moj video. Normalno da ne znaš da gledaš. Vodio sam sve, brate. 10 ljudi. Čuti. 10 ljudi, 30 snikana, sve su. Ovdje onda zalegnemo na trči. Tamo su. Dobro. Ciljaj. Rokaj. Dobro, malo sam ga previše nategnuo. Sad. Trči slako, tiše. Op. Brate. On me rokno vidi. Dobro, nije to. Rovi napravio Balkan. Aj, probat ću ovu. Probat ću ovu. Idemo tu. Čuj. O, brać, što? A to. Ima jedna ljudi puška ko pecajka, vrti skač lako omiljen puška. Mada dugo se nateže. Kao brusilica, brate. Mada dugo... Kao brusilica, gore. Čuti! Moram se koncentriš. Ovo je naš. Kako? Sad krenem da se bježi. Daj be. Oči baba. Šta je ovo, majko? Nije. Šta je ovo, mila majko moja? Ja, to je onda slično 5 sati. A. Čuti. Nemoj slagu baciti. Jo, to je ovo. A mi se pušta govor. Sad će majstor da ih... Nema niko, pa svi se plaši. Nemoj Mihajlo, ti šaj. Prvi svjetski rat. Šta je, brate, nema nikog. MS, dobar MS. Nemoj. Provališ. Nemoj. Ne, postavi to. Evo. Pam! Uf! Ajmo na B. Pum! O, brate, napadaju, silazi, brat. O, gotovi smo, brate. Begaj, brate, ima ih koliko hoćeš. Ko mrava, ljudi moji. Ako ste vidjeli sad na mapi, dobro, pa sam im utekao. Ne znam da li ste ljudi moji vidjeli, ali previše ih ima. Sad će mi. Daj čuti. Beži. Mapa je tamo. Čuti. Bokčević. Miki Bokčević. Daj smirite se. Ne znam da se ponašaj koji je tako. Jeste. Pa šta ću Mihajlo da vas nabiram, to je jasno. Gdje ti je palic? U cipelarni, ako ti bude trebalo. Mislim tu. Na raspolaganje. Na raspolagat ćemo mi vas. Doći, ne brigi se. Na kojoj strani? Gore, brate. Ne, da bi s desne strane.
Ne znam da li ćemo skontati. Tiše. Tiše. Oho. O, bro, ajde, čuti. Neću imati ovaj Slavko, ili ostavi gitara. Slavko, ostavi. Slavko. Ajde, ostavi. Aj Slavko. Nemoj. Nemoj. Šta me briga? Nema nikoga. Bože, 47. A, gotovo sam. O, broj toga roknu u vuglu. Gotovo sam. Pa što? U komentare pišite da li hoćete još ovakvih epizoda. Već sam rekao 15 I pišite hashtag noob. Čuti. Aj, smirite se. A. O, brate. Hashtag user. Uštekaj se ovdje, brate. A, ladno se ne vidi ko. Nema veze, ne mora se. Stavit ću. O, me pronašao, brate, trči. O, 3 metka imam, brate. Ovi su nas roku. Što nije roku? Krunamo jedan. A! Ne! Pa stisnuo sam jedan, brate. Ljudi, idemo odmah u drugi deo. Evo nas u drugom delu. Ko što smo rekli. A su nas izrašao odmah, to reći. Ma gotovo. Ne mogu na C, kad to nije naša baza. Daj, umuknite. Brat, gledaj šta ih. Pogodio sam u njih. Kad ćete šta raditi? Što ne znam, a ne municije. Još sam ga rokao. Nađi mi palić. A jedite go. Gdje su? Čuti. Ma ne vidim ovo. A daj, bro. Nađi mi palić. Neće naći palić. Ovo ti kođe. Nabit ću. Pozadi devicu spremice. Sam ga prebacio. Inače, dok se on pita ljudi ko je bacio tu granotu, ja sad njemu dođem spomenju. Eto, vidite, ubio sam. Riknu se. 95. Šanuš. Što, brate, se neko natkrije na B, mora... Ne! Ja ostaje sam glupo oružje. A, brate, skloni se, si retard.
Ti ćeš na crkvu. Meni je lepo i meni dobro ide za play simulator. I Hulk Clipper. Čuti. Pa baš me briga što sam izgubio krv. Kako mi upugati, okreću se. I da ću igrati Battlefield cijel dan. Test cijelu noć. I sutra cijel dan, šta ne mislim. Ovo ne želim da pravim. Daj snajper da pravim, mada znam da je snajper ništa neće pomoći, ali ajde. Ma, kak ja tu da dođem, majke ti. Na cijene, Ja sam ajmo. već kažem, evo tu da ćemo se kratko. Ukucaj, igrao je i HCL Tape simulator. HCL, a. Valja HR. Gore. Ono, Tape simulator tu kradeš u kućama, zanimljivo. Znam. To Meni je igra... cool. I Mark Cox. Meni je cool igrić, a... Znam. Clipper, evo ih. tu dobiješ kao neurednu kuću. Znam, trebaš da čistiš ostale kuće. Da, to je meni cool. Znam. Sad će mi... Hedara, brate. Sad će mi... Kaka hedara, baki. Evo. A, brate. Znaš kako sam roknuo u head? Ko je došao? Kom bi već došao? O, šir kako hedara je popio. A! Koga vi našli? Nemoj, Ilija! Ne znam zašto idem sa snajperom, ali sad je lik popio hedaru pa sam se napalio. Šta je? O, brate, 200 MS. Ne, ja sam na ovom. To li je? Ne znam da je na TV. Znam ja. Uza malo. Kako sebe na TV iši? Vidi, pa kako? Stao mi pred cilj. Pazi, brate. To je Luka bio slušao. Znači, bili smo počeli klip, ali bio je tu... Nije klip, nego klip. Klip, zato što je bio tu Vidio. zato što je tu bio Strahinj i mlađe, brate. Kako mi je? 3-4. Jako smiješ. Luđak. A to je od mogu je sin. Koji nam je ostavio. Nije mi dao, nego ostavio ga. Čut. Ne smijem ko. 8 noob, brate. Svoj, brate. Da, bio je i on. Da, i plaćam da se smije. Da, Ne, brate, zaštiti me, ne mogu da idem sam. To mi ne reče. To niko ne. Možda im pokažem. Ne. Dobre! 8 kilo. Nemoj! Znaš ono kad je Mihajlo bio kod tebe baš spavao? Aha. Bili Milica i Ivana, ono kod mene bio siti. Dođe Slavko sedi. Nemoj! Na krevetu, na krevetu, onom bračnom, ja i Slavko sedi, ali kad je bio onaj krevet još Mihajlo, tu sede Milica i Ivana. I dođe Slavko ovako sedi, njemu krene ovako slina izgleda. Znao, rekao si. I on ovako, i njemu ovako vuče se slina do pola metra. I zalepi se Milici za cijeli konopu, izvadi iz nosa i obriše i iskorili jedno pla. Ajde, Ja sam odvalio od smijanja. Umro. Da, vidi Slavko, onda krene da vadi, hoće da vadi još, A, da vadi gol. dobro, ne trebaju nam detalji. To više na tebe. Hajde. Kako, majke? 65 MS, ajde. Dobro, čuti.
Treba nešto bolje. Ajde idem sa snajpom na C. Ne, C su zauzeli. Čuj, Janković je u foru. Miloš je pisar kao mutka. Miloš je foru, ti si pisar. Daj Mihajlo Gasine, 999 plus, halo. Pa je internet, pa su ovaj opet nakači. Mihajlo Gasin. Evo 50 sad. Ti to te... To ti nisi odšao, da ti nije odšao. Pa ja sam stavio. Ja, gledaj se ovo. Joj, za malo. 19 health. Treći deo. Sad ću doći, da. Ma, otkud znam jedan. Ajde daj, brate, će mi se napuniti. Čuti. Ogo to smo. Prestani se smijati na silu. Laže Dala mu. A Dala mu je laže. Novčić od 3 dinara. A sti legenda. Ne, ubijam. Čuti. Ljudi, on kad doći da laže, on ne zna da slaže. Prestani. Gotovo sam. Obeži to. Nemoj mi kočiti. Daj, brate. 50 na. Dobro, sad sam vidio. Prestani se. Skoro stvori. To je... Slavko, nisam našao pecalj. Pušku. Bro, to mi slijeđa. Evo je. Nije to. Na T. A gotovo smo. Izgubili smo ovu partiju. A, gubimo B, brat. Gotovo je. Vidi je, brat, koji te pije. Izgubili smo. Ljudi, to je bilo to za ovaj video i vidimo se u sljedećem lajku. I ako želite još vidite Betafila i vidimo se u sljedećem video. Ćao.